Nije im uspeo puč u Srpskoj radikalnoj stranci. Nije im uspelo ni ono u Hagu. Vojislav Šešelj tamo vodi. On je završio onaj deo posla koji je rekao da će da završi. Ali mi nismo završili naš deo posla. E, mi moramo da ubrzamo naš deo posla, pošto se primiče, on dolazi. A kako ćemo pred čoveka, ljudi? Kako pred čoveka da stanemo? On kaže, aman Krasiću, ja završio ovaj posao. Šta ste vi uradili ovde? E, moramo da završimo taj posao. Kako? Vrlo jednostavno. Istina je na našoj strani. Istina je na strani Vojislava Šešelja. Pravda je na našoj strani. Pravda je na strani Vojislava Šešelja. Upropastili su sve. 8 godina su imali. Sve su upropastili. Kako su upropastili? Ne sa svojim prijateljima, nego partnerima. Ma setite se šta su rekli 2000. godine. Svi problemi su zbog Slobodana Miloševića. Kada oni dođu, to će biti potpuno drugačije. Razgovara se sa partnerima, sa prijateljima. Pa kakvi su im to prijatelji i partneri? Uzimaju nam sobu po sobu. I sad imamo dva koncepta. Koncept Borisa Tadića i DOS-a u nekom žuto-crvenom agregatnom stanju. Sa koncepcijom Srbija, beogradski pašaluk i ideologiju srpskog nacionalizma, velika Srbija. Pa gde će Srbi? Pa moraju ovaj naš koncept. Jer taj koncept brani kućni prag. Ovaj Tadićev koncept, beogradski pašaluk, šta on brani? Brani njihove interese da još malo budu na vlasti dok ne završe prljav posao, a onda mogu da padnu sa vlasti, pa čak i glasanjem iz Bodruma. Tu istinu treba da šaljete. To treba da kažete vašim komšijama i prijateljima. Činjenice, dokaze, gde su nas doveli, zašto nas dovode tu? Da li ovaj voz koji vodi Boris Tadić zna gde je ta pruga? Oni pogrešili prugu. Ne sme ta pruga da ide na zapad, nego na istok. On ne zna strane sveta. Pobrkao azimut. Pa čovek ne zna azimut, a hoće da vodi državu. Pa gde je to moguće, ljudi? Zauzmite otklon prema žutici. Hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C i hepatitis D, demokratska stranka. Taj hepatitis je najopasniji. Bešte od žutog, ljudi. Nesreća. Kuga. Zaraza. Pomerite se. To vam otima posao. To će da vam otme kuće. To vas tera da nastranost postane normalno. Bešte od toga. Sačuvajte se, ljudi. Kad vidite Borisa Tadića, bežite sa ulice. Na svakom koraku bežite od žute boje. Bežite od žutog preduzeća ako hoćete da spasite sebe i svoju porodicu. To je jedini put. Apelujte. Savetujte komšije i prijatelje, nikada se ne glasa za ove iz DOS-a, bez obzira na agregatno stanje. Videli ste sami, izborna obećanja ništa ne važe. Ništa ne važe izborna obećanja. Izborna obećanja se služe da bi se prevario narod, a onda sve protiv naroda. 300.000 radnih mesta ove godine ima da izgube ljudi u Srbiji. A oni da popljačkaju, da izvrše privatizaciju, da uzmu, da se 3 puta dnevno tuširaju i kažu to je evropski standard, a vi da nemate za leba, pa ko sme više za njih da glasa? Zato je važno, danas obeležavamo 24. februar, vrlo važan datum. Vojislav otišao u Hag da ih rasturi, i ne da je rasturio, nego ušao u temelj i vadi kamen po kamen. Samo što se ne sruši to tamo.
Šest godina borbe za istinu i pravdu. Svi su načuli istinu. Svi sad mnogo slobodnije i hrabrije mogu da pričaju o tome šta se sve dešavalo i gde caruje laž. Laž caruje u Haškom tribunalu. Najveći problem tamo je falsifikat. Promena naše istorije, nazovi nekim ekspertima. Ovaj dan je važan i zato što moramo da žigošemo. Da žigošemo i međunarodnu zajednicu pod navodnicima koja sprovodi ovakav teror i ovakvu tiraniju. Moramo da upozorimo građane Republike Srbije, moramo da obavestimo svetsku javnost da se sve to radi u koaliciji. U koaliciji Demokratske stranke i njihovih satelita Haškog tribunala. Zašto? Vodite ga, ne vraćate ga više. To lebdi nad ovim postupkom. Ali postalo je prepoznatljivo, svima jasno. I oni počinju pomalo da priznaju onako skromno, ali niko ne sme javno da se oglasi. Zašto? Zato što im je sve palo u vodu. U laži su kratke noge. Trajale su nekoliko godina. E to žigosanje, to obaveštavanje i to upozorenje treba da bude rezultat ovog skupa. Da rođake, prijatelje, decu, sve obavestimo. Ne možemo mimo istine, ne možemo mimo pravde, ne možemo mimo naših elementarnih interesa. U Evropsku uniju koja nam otima teritoriju, pa ko to normalan može da prihvati? Ko to normalan može da prihvati? Tadić i kompanija. Zašto? O, imaju koncept Beogradski krug dvojke, malo šire Beogradski pašaluk. Dalje ne vide, ne interesuje ih dalje. A i ovo ih možda i ne interesuje, već samo da budu na vlasti, da protutnju to. A šta mi da radimo? Mi nemamo rezervne države, ljudi. Gde? Ko od nas ima dvojno ili trojno državljanstvo? Pokušavaju da nas ubede da ako čuvaš svoju sobu, svoj kućni prag, ti si kriminalac. Pa gde to može? Pa kako to može da prođe? Pa to može malo da traje, ali je neminovno da se čovjek preispita. E, ja apelujem da se izvrši to preispitivanje. Dosta bre ljudi te žutice. Ničemu ne vodi. Nema lekova kako da se lečimo. Bežte od žutog, bežte od Borisa Tadića. Ako hoćemo da izađemo pred Vojislava Šešelja za koji dan, kada dođe, onda kaže, ja pobedi, a šta vi? Pa moramo i mi da pobedimo. Mora u Srbiji da pobedi sloboda. Mora u Srbiji da pobede srpski nacionalni interesi. Mora u Srbiji da pobede ljudska prava. Mora u Srbiji da pobedi demokratija. E, to je sve na našoj strani. Živeo Vojislav Šešelj, živela Velika Srbija.